Kamerni orkestar Koncentrante iz Niša gostovao je ove godine na Ohridskom i Skopskom letu. Reč je o reprezentativnom ansamblu kojeg čine najbolji studenti Fakulteta muzičke umetnosti iz Niša. Dirigent orkestra je profesor Milena Injac. Pa ja to radim od osnivanja Fakulteta umetnosti u Nišu. Trenutno imam tu čast da sam i dekan Fakulteta umetnosti i jako mi je drago da evo i u mom mandatu i kao dirigent sam uspela da nastupim sa našim studentima i na Ohridskom letu pre ovog vašeg Skopskog leta i vrlo, vrlo se radujemo nastupima u Makedoniji. Mi smo vezani kao dva naroda prijateljska, mi smo vezani kao dve srodne duše i ono što je nama lepo, to je ta srdačnost, to je ta ljudskost koju doživljavamo kao kod kuće. Koliko ima talentovanih budućih solista i muzičkih edukovanih studenata u Nišu? U Nišu Fakultet umetnosti je mlada institucija, jedan od najmlađih fakulteta. On postoji 20 godina, ali se iz godine u godinu primećuje jedan ogroman napredak u kvalitetu, pre svega u kvalitetu naših studenata, jer mi zbog njih i postojimo. I valjda taj porast kvaliteta nas je i osmelio da prosto jedan vrlo kvalitetan i dugačak program neobičnog sadržaja, ovako pogodnog za letnje festivale, predložimo za dva divna festivala u Makedoniji i doživjeli smo zaista sjajno iskustvo sinoć na koncertu u Ohridu i već po broju publike i po kvalitetu dvorane imam utisak da će ovdje biti slična. Profesor Milena Injac nastupala je sa Beogradskom filharmonijom, Beogradskom operom sa operom u Skoplju, Simfonijskim orkestrom RTS-a, Orkestrom Stanislav Binički sa Makedonskom filharmonijom, Niškim simfonijskim orkestrom, Crnogorskim simfonijskim orkestrom, Orkestrom Sofijske filharmonije.
Ja sam konkretno gostovala dva puta u Skoplju. Prvi put je bio 2002. godine sa Makedonskom operom, gde sam dirigovala operu Kavalerija Rustikana, a zatim 2004. sa Makedonskom filharmonijom. I to su bila dva predivna iskustva moja u Skoplju i muzički, i tako sam divno doživjela grad, tako da se rado vraćam evo treći put. Solisti koncerta bili su profesor Marija Rajković i profesor Jovan Bogosavljević. Ovaj program je, znači, pod imenom Argentinska fantazija, koji dočarava taj neki duh argentinske muzike i pre svega jednog od najvećih kompozitora u istoriji muzike, Astora Piazzolle, gde ćemo izvesti njegova godišnja doba, čuvena, ja? I izvešćemo praktično u Skoplju premijerno moju kompoziciju koja se zove Argentinska fantazija, po čemu je to i taj naziv dela. Sviraće se i nekoliko numera orkestarskih kompozicija. Jedno je Melodija in La, isto Astora Piazzolle, drugo je Fuga i Misterio i Liber Tango, a bit će tu jedna kompozicija Carlosa Gardela, poznata i čuvena Poruna Cabeza. Što ste pomenuli da će se premijerno izvesti vaša kompozicija, a vi ste violinista, znači li to da se i komponovanjem bavite? Tako je, pa eto, to je neka moja strast isto, u suštini ništa manje nego sviranje, i to mi je nekako od malih nogu usadio moj otac, pored toga što je svirao u svom životu i bio koncertmajstor radio televizije Srbije, odnosno Jugoslavije, dok je bila Jugoslavija, posle radio televizije Beograd. Prosto preneo tu zarazu, i tako da kažem, na mene, da se bavim i kompozicijom i da radim te neke takve stvari, da projekte. Tako da sam od ranih dana počeo da pišem muziku i mislim da je to nešto što je prosto praksa u nekoj istorijskoj perspektivi. Kad se pogledaju violinisti, uglavnom su bili i kompozitori. Naravno, danas je to možda manje čest slučaj, zato što je prosto strašno brz život, da, mnogo se toga traži i od samog izvođaštva, i violinizam se popeo na jedan visok nivo, ali smatram da postoji dovoljno vremena ko ima želju i ljubav i, da kažem, nešto što ga vuče ka tome, da može da se iskaže u tom segmentu. Niste prvi put pred skopskom publikom, a upravo ste se vratili sa nastupa sa Ohridskog leta. Kakvi su utisci odatle? Da, pa zaista je bilo predivno. Eto, tamo smo imali onako zaista jedan vrlo, vrlo uspešan koncert i zaista smo prezadovoljni, i posebno ja mogu da kažem zaista, pored koleginice Marije Rajković, koja je takođe bila solista na koncertu, i dirigenta Milene Injac, tu su bili pored i profesorke Vesne Rilak Stanimirović na violi, bili su i naši studenti sa fakulteta umetnosti u Nišu, koji su onako, što kažu, osvetlali obraz Niškog univerziteta i, mislim, prikazali jedan jako visok nivo, što je bilo nama zaista onako na ponos i na, eto, veliko zadovoljstvo. Od malena ste, kako ste rekli, zaraženi muzikom preko vašeg oca. Kažu da je violina i instrument za dušu na neki način, znači ne samo u ozbiljnoj muzici i u kafanici, ništa dok violina na uvce ne zasvira. Koliko danas kao redovni profesor na Niškom fakultetu muzičkih umetnosti morate i dalje da svakodnevno provodite vremena sa violinom? Pa da, to je dosta, kako da kažem, jedan proces koji se ne prekida. Naravno, oscilacije postoje, shodno obavezama i
drugim segmentima života, jel da, koji nas okružuje, ali u principu je to nešto što je sastavni deo jednog svakodnevnog života, u manjoj ili većoj, kažem, meri, zavisno od tog šta se sprema i šta se priprema, ali eto, kažem, mislim da eto, postoji vreme i za tu kompoziciju i za neke druge aktivnosti koje su ovaj, vrlo važne. A kad ste pomenuli kafanu, ovaj, meni je sada eto, prosto prošlo kroz glavu to što je meni vrlo bitno ovako, kao umetniku i muzičaru da negde, mislim, danas je prosto ovaj, u generalnom smislu jedno sveopšte posrnuće ovaj, klasične muzike, u stvari jednog tog ozbiljnog pristupa sceni, odnosno umetničkog pristupa, i prosto je nekako sve više kafane na sceni, i to je ono prosto što je kod mene lično i mog nekog osjećaja i ukusa i onoga što sam učio, prosto neprihvatljivo. Ja zaista volim da čujem lepe numere kafanske u kafani, a isto tako to smatram zabavom, a umetnost je nešto drugo. Kažem, žalim zbog toga što se to malo poistovetilo i što današnji programi često i nekih vrsnih svetskih zvezdi počivaju na jednom repertoaru koji ne pripada umetničkom profilu muzičkom. Šta učite svoje studente, kako ih usmeravate, šta im prenosite, šta ih savjetujete? Pa eto, ono sve što je, sve ono svoje znanje, sve ono svoje iskustvo koje sam stekao kao i moje kolege, siguran sam, ovaj, trudim se da ih uputim u sve tajne i zanata i onoga što je vezano za samu profesiju i za muziku, da imaju tu neku širinu kad je u pitanju, da ne budu samo violinisti ili samo svirači, nego da budu muzičari u širem nekom smislu, da razlikuju dobro šta je umetnička muzika, baš kažem, šta je zabavna, šta je ovaj, kažem, pri čemu ja volim, ne kažem svu vrstu muzike, ali volim zaista jedan širok spektar kvalitetne muzike koja spada i u žanar zabavne muzike, ali to je prosto nešto, kažem, što eto se negde pravi ta razlika i trebalo bi da se pravi. Obzirom na to da koliko god da je velika navala tih nekih društvenih mreža i raznoraznih proizvoda i nečega što je prisutno u današnjem društvu, mislim da je ovo nešto što mora da ostane, umetnost mora da ostane deo manjeg, sačuvano i deo manjeg nekog broja ljudi, deo jednog ipak elitnog manjeg broja ljudi koji, ne kažem elitnog u smislu, jel tako, kao snobovskog ili ne znam nijakakvog, nego u smislu malog broja ljudi koji imaju taj osjećaj i taj, kako da kažem, tu želju da tu duhovnu svoju stranu razvijaju stalno i da im je to potrebno kao neka vrsta hrane, kao neka vrsta nečeg što im je jako bitno, tako da eto, prosto to je nešto što je meni isto bitno i onda to nekako prenosim, kažem, zaista i studentima, i taj osjećaj za sve te neka merila vrednosti, tako da eto, trudim se zaista da sve što sam ja naučio i što mogu da iz svoje neke perspektive ovaj, školovanja i onoga što sam ja prošao, da mogu da im presem na najbolji mogući način. Bogosavljević ljubav ka violini nasleđuje od oca Dragutina Bogosavljevića. U Beogradu završava studije violine, a magistraturu na Kraljevskom konzervatorijumu u Briselu. Kao solista nastupao je sa svim renomiranim orkestrima bivše Jugoslavije, ali i u Kini, Japanu, Argentini, Poljskoj, Mađarskoj, Turskoj, Grčkoj, Danskoj, Švedskoj, Finskoj, Švajcarskoj i Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dobitnik je brojnih nagrada i priznanja, kako u Srbiji, tako i van nje. Thank you.
U Republici Srbiji proglašeni ste i za umetnika godine. Vrlo skromno govorite o tome koliko je truda trebalo za sve to. Da, pa jeste u suštini, mislim, za svaki posao i za svaki rezultat prosto mora da postoji određeni trud koji rezultira nekim rezultatom, jel da, odnosno koji, to je tako i eto i ovi programi i ovo sa studentima, tu je zaista mnogo uloženo vremena i rada sa njima, iako su to talentovana deca, da se program tako uradi kvalitetno da zaista kritičari i kolege koji su bili na koji prate Ohridsko leto, baš kad ste pomenuli, to kažu da je to najbolji koncert do sada u ovom prvom delu, da kažem, a ima svakodnevno koncerata na Ohridskom letu, tako da je nama zaista velika čast i zadovoljstvo što je to, takve kritike možemo da čujemo i da dobijemo, posebno što se radi o studentima, što se radi o mladim ljudima koji su negde na početku svoje karijere i kao muzičara i kao umetnika i mlade ljude koji još uče, koji još imaju toga da nauče i da urade da bi došli do jednog profesionalnog nivoa. Marija Rajković je vanredni profesor na katedri za violinu na Fakultetu umetnosti u Nišu. Kao muzički talenat obrazovanje počinje sa 5 godina. Na Fakultetu muzičkih umetnosti u Beogradu studira i diplomira u klasi profesora Jovana Kolundžije. Kao solista sa orkestrom prvi put nastupa sa 11 godina, a zatim se nižu nastupi po Jugoslaviji i Evropi. Radila i kao zamenik koncert majstora Nacionalnog orkestra radiotelevizije u Grčkoj. Saradnja sa makedonskim kolegama je dugogodišnja. Veliko je zadovoljstvo doći u Skoplje iz prostog razloga što mi Makedoniju, a posebno Skoplje, doživljamo već kao neku našu drugu teritoriju gde mi obavljamo prosto te neke naše životne dužnosti, obzirom da je muzika u našim životima način življenja, ne zanimanje. Tako da vrlo lično doživljavamo i prijatelje i kolege koji se bave istim tim poslom, tako da se uvek iznova radujemo
i drago mi je da ih je toliko večeras ovde u ovoj sali da nas podrže. Večeras je jedna posebna prilika, znači argentinska fantazija koju je Jovan radio posebno za nastup na Ohridskom letu ove godine. I bukvalno smo iz dana u dan čekali da stigne stranica po stranica ovog njegovog dela koji je doživljava veliki uspeh, kao i prethodni koncert za dve violine, kamerni orkestar, Diptih, koji je premijerno izveo orkestar Profundis. Tako da te naše veze su u stvari vrlo posebne i vrlo čvrste, jer nas vezuju za neke naše stvari koje su ovo vrlo značajne u našem profesionalnom radu, pogotovo u Jovanovom radu, obzirom da se on bavi i kompozicijom i dirigovanjem i pedagogijom i ovo, prosto je, što bi se reklo, multipraktik. I ono što je najvažnije, što njemu sve to dobro ide, samo ne znam koliko. Možda malo njih zna da ste vi večeras na sceni bili kao suprug i supruga, mislim inače ste, ne samo večeras. Pa osim svemu što mu sve ovo ostalo dobro ide, koliko mu ide taj porodični život, ima li tu uopšte vremena za porodični život i koliko je dobitak ili negativna stvar raditi isti posao sa supružnikom? Pa, muzika je naš porodični život. Tako da, u stvari, mi živimo s punim plućima naš porodični život. Dosta vremena provodimo u prirodi, jer bežimo od gužve, ali se vraćamo u gužvu sa velikom energijom i sa velikom željom zbog toga što smo se verovatno nakupili pozitivnom energijom i željom da dalje radimo. Jel nosite violine kad idete na godišnji odmor? Pa zavisi koliko dugo. Ako ih ne nosimo, to je zbog brige o violinama, jer one vrlo reaguju na vremenske uslove. Osetljive su na toplotu, na nagle promene vremena i prosto nije bezbedno da budu u nekim uslovima kojima se ljudski organizam nekako ovo privikne da opstane. Jovan je redovni profesor, vi ste vanredni profesor na Muzičkoj akademiji. Šta vam je draže, sviranje kao solista ili taj pedagoški rad gde svo svoje iskustvo prenosite na studente? Solističko sviranje mi predstavlja trenutno uzbuđenje i izazov, i tu neku energiju on podiže kod mene, obzirom da se on u svetu violinista u nekim oblastima, recimo u oblasti tanga ili muzike Astora Piazzolle, kotira u samom svetskom vrhu u kategoriji solista. Tako da, s jedne strane, teško je s njim svirati, a sa druge strane, vrlo izazovno, jer ja već počinjem da živim sa tim unazad nekoliko godina, sa tim načinom sviranja koji sam negde prihvatila, da imamo tu komunikaciju na sceni, da nikad nećemo znati kako će izgledati početak, kako će izgledati kraj, jer ta komunikacija živi na sceni prosto možda i najburnije. A što se tiče pedagogije, mislim da je pedagogija za mene najveća ljubav i najveći izazov. Pedagog je nešto što me odmara, nešto što me usrećuje, nešto što može da mi ulepša
nedelju